više moc koji... Ovo ću tera, prski. Vidimo se. Ne. Joj. Nemoj bre, si normalan. Evo ga vas. Kume. Hvala vam što nas gledate na Mozart kanalu, a danas nastavak prošlog klipa. Klipa gde smo šutirali penale Pilates s loptom. Ko što smo i obećali, sad ćemo prečke. Da, idite na taj klip da vidite ko je pobedio. Tamo je kamera. Tamo je kamera. I uglavnom, sad šutiramo penale Pilates s loptom. Ne penale. Ne penale, sad. Gađamo prečke Pilates. A da vi saznate ko je bio pobednik, pogledajte klip, nećemo da vam otkrivamo, tako kuna? Tako, ajde. To bi bilo tako. Neću da kažem ništa. Mislim, neću ništa pričam, ali ajde. Ne, možeš ti, pa vidjet će ljudi klip. Ajde, bre, ne znam, vidjet će ljudi klip. Ništa. 5 šuteva, 3 runde, isto, sve, standardno, dobro ide. Isto, tako je standardica, sve, slažemo se, brate, dobro ide sve, 1, 2, 3. Zimi, zami, zum. Čale, prvi, pape, kamen, makade, pape, kamen, makade. Ja treći opet. A brate, ne razumem sad ovo, majke mi, ja hoću da budem treći, razumeš? Hoću ja da budem treći. A ti si pobedio, ko pobe, pa onda bi Čale trebao da bira, ja ću treći. Kronološki, znaš da je isti zimi, zami, papaka, makaze, ko prošli. Znači, isto, identično. Da. Oče, namesti loptu na penal. Ajde, ajde ljudi, boji se. Ajde da se radi. Prva panuška. Ajde, promaši prvu panušku i to je to. Idi ga! Gledaj ga majstor, odmah! Pa nije ovo... Lagano! Pa nije ovo, ne. Ovo mi je mnogo loše za, razumeš, za psihu. Za psihu, ne valja kad protivnik prvi pogodi, to je onda već odmah automatski udar. Kako ide, Čale? Borba, brat. Kakav je plan? Borba, oba dobro. Ajde. A daj mi, ovdje, prečovaj. Kako je mrzovoljan, kum moj, jao. Bam, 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 bam. Šta reći, 1-0-0. Mocika je prišao pola metra naprijed, pa neće da ćemo izdariti. Ne, a očeš na golinu, stavimo ako ti, okej? Kako ćemo mi da stavimo treću koja ti pogodila? Kako je moja odletela kad gore, bro? Nije mu pomoglo ni to što je prišao. Kako je moja, bro? Ali nema veze, što nema, nisam ja prišao, ona je sama prišla. Ja sam vidio pomeranje tvojih ruku. A gledaj, ja sam prišao i tačno otišao za toliko preko. Jel može u minus biti u pojeni? Da mu se da, ako može, neki lagan minus. Skinite mi bod. Ne, kakad. Mogu da prozivu ko hoće, džabe kad ne znam. To je najlakše. 2-0-0, ako sad ne pogode... I ovo je bez golova. Klasika. Da, klasika, pa to što ti samo znaš da napucavaš ko si Ivonja, to je tvoj problem. To jeste, kome ime i malo istinu to. Malo moj znaš. Jel vero? Ja prekim. Sam ja za tebe. Ajde, odaj lopu, ne mogu da... Šta je ovo sa mnom, ja s ovim ne mogu pogodim prečku, bože me sačem. Ja idem prefinjen igrati. Da ste ti prefinjen. Ovo dupe ne može da ovo podeš svoj. Klijans broda ne mogu da ubodem. Čukaj, šta mogu te baš? Ja tebe osjećam, ti mene ne, tu vam je problem. Vidi, čekaj. Da prođemo u kameru. Na majstorima ne treba mnogo prostora, ja to iz koja sve jedno. Ajde, odmah nek se stanica, moram da pogodim jedno da razbijem ovu kletu. Oho. Ko radi ovaj dječko? 3-0-1. Šta reći, ajde Mocu, ti menjaj taktike, menjaj, radi šta hoćeš. Tebi ne pomoć. Ja šutiram, bre. Bro, šta je sa mnom, bro, šta je sa mnom? A ne mogu ovako, boli me uvo, bro, neću mi da snimam. Samo kuka. Kažem ja, on zna samo da napucava, da kad vidi golmana samo da ga gađa u glavu. I onda uđe lopta. Nole, ako omaši, što je to, Čale dobio prvu. Ne, reci nam ti, brat. Da ne mogu ja možda dobio. To je to. 1-0. Mislim da je ovo, mogli i do kaša da ode. Dobra, ajde. Vidi se da je Nole zadovoljan. Kume, ja i ti šef, to je bitno. Jedna pračka. Ovuće ovo, brad. Ja sam prvi. E, ja tam. Ajde, ti sam prvi. Ajde, prvi. Sada ga ja. Evo ga, prvi, opa! Ništa. Ja sam drugi. Što je to, vi čovjeko? Neće. Za malo da autoš. Uzmite mu pravo na šut. Kažem ja. Ovaj zna samo da gađa, ovaj... Ovaj zna mnogo toga. Mnogo toga, ali prečke neočigledno. Ajde. Akvatura, šta će raditi? Ajde, Moco, zamisli golmana.
odmah u glavu. Vidiš, čim se vraća. Mocika se vraća, da, ja sam čekao drugu seriju. Hop, hop. Ovo je klasična bila ona... Možete, znaš. Boja? Aj, sad pokaš. Tako, opa. Bilo je i vrijeme. Da se pokaže da sam... A ti znaš kad je vrijeme? Od krvi i mesa. Bilo je vrijeme. Nega moja. Nega moja. A da... Išlo je direktno! Nije više. Nije ni blizu, kume. Ma ni blizu, ni da ga čačne. Tik preko prečke. Ma ni da ga čačne. Ima neki čudan vrata ovdje. Šta on priča, ljudi moji? To samo on razumije. Ne zamerite mu, on nekad misli da će stvari dešavaju, ako se ne dešavaju. Da. Koliko je? 1-1? 1-1. Ja ti čale po 1, a ovo ima 0. Tako je. Ovo je treći njemu šut, ja ti smo šutili po 3 puta. Jel to je to, sad imamo 1-1-0? 1-1-0. Kume. I da li će oči, neće oči. Oče, potkačila s gornje strane. Moraš čast, nemoj kume da odbrati. Kume, ja moram čast. Kuma malo veća sramota ovdje, zahvati lavi. Dajde rega vam. Ne, mi je neka prevelika interesovanja ovdje. A, dobro su oni neki igrači, nisu to igrači. Bum! Brate, šta je? Zašto? Greš u nogama. Ja. Dobro, bude. Nastavlja ka nuli. Voli, voli taj okrugli broj. Zaokružio ga i ne pomera. Nije. Pola, dobro. Ja bih rekao da nije ovo. Pola, dobro, polo. Ja bih rekao da jeste. Ja bih rekao da jeste. Ja bih rekao da jeste. Nekako išla. Ja bih rekao da je čak samo nešto bilo. Nekako išla. Kažem kako. Ja sam tu da ne pogodim. To nema da brinu. Ajde, ajde Mocu, ajde Mocu! E, ista, ko tvoja, znači čale, nije ni tvoja. A nije ni moja. Kume, deda, loptu, ajde. Dole, ti još uvijek hoćeš da pokušaš. Ja garantujem da neću pogoditi pročka. Sada te čale promašu sljedeću, ja pogodim, mi smo 2-2. Računam sad. Pazi, ovaj najviši potencijal ima da... Ja sam tu da ne pogodim, znači ja garantujem ne pogađam. Ja garantujem pola. Koliko imaš ti? Ja pola, jedan. Ti? Ima dva. Ovo je 5-6. Da. Ajde, bre, reši to, promaši. Nemoš, kad mi stoji ovdje, mi stoji izvod se. Koliko si dao golova ti, prečki? Tri ili dve. Oni jednu ili dve. Jedan je razlik. A pa imam golova koji ti pobedi. A, jel. Ja sam takav igrač. Jedan razlik. Mocu, sad je tvoje da promašiš! Bravo kome! To, rešio si mi taj problem, si mi rešio. Ne znam, još joj nisam našao tu, razumeš? Rešio si mi taj problem, mislim da pobednik... Čekaj, moguće mi više penala dali nego prečke od Sovi. Ne, meni je to nije toliko fascinantno koliko da je ovaj čovjek od 10 šuteva pogodio koliko prečke. Može 7. 7 prečke. E, gde smo ti i ja. E, gde smo ti i ja. E, moj ti vod. E, a ti treniraš. Možda ti još neki yoga futbol. Imamo sigurno pobednika, to će Ale, ali kome neće ti dati drugo mesto na Paprika Makeza, hoću da igram. Čekaj, ali se ja isključujem sad iz ovog... Možeš ti da nam čisto da imaš... Ajde, da najću ja po treći put, ono. Kome, kako ide borba ta tamo? Dobro. Ajde. Više ga ovce slušaj nego... Miše u morcu koji... Ovce tera, prski. Ajde, Moco, otvori seriju kako... Ajmo kume! Ajmo kume! U tebe se uzam! Šta, u nego se regam protiv? Tako je! Ja ne znam za šta ova je namenjena bila. Da li je ona standardna što štoper šutira preko drugog terena iza? Ne znam kume, ne interesuje me, ja ću da pobedim ovu, to znam. Pa, aj, probaj levo. Levo, no? Ajde, nole. Opala! Hvala kamerama koji je rekao da problem nema. Šta on imalo šutira? Ma nek šuta. Samo mi uzima matak u vremenu. Ma nek šuta ono. Što je on bolje od tebe, jeli? Zbog toga ne treba. Šutni. Pošto je odlučeno desnom, ću vidim da li da se isto radi kao levo. Šutni. Za desnu. Ovo je bilo sasvim korektno, ja bih rekao. Ajde, Moco. Ovo je. Niko nije vidio. Ja mislim da je zakačala kad je došla. Ja, ali znaš šta, bojim se da je preletela samo. Nije, mislim da je na prvo udara. Mislim da je udara. Jeste. Majke mi. Pošteno, koliko jenje?
Nole odlučuje. Daj gore! Pa daj gore! Nole odlučuje. Daj! I da ga postavi kako zna. Tako je bre, daj gore! Samo sam prečke gađio, ali nema veze. Ne borim se ni za šta i... Ali je stigljivo. Produži malo, produži led. Pokažemo šta si ti u stvari hteo, ti si hteo ovo da uđeš. Nisam teo. Ja sam mislio da ćeš preko. Nisam teo preko, ja teo prečko. Ali ti si teo prečko. Ja teo prečko, mislim tada igramo prečke. Pomešao sam jas, prosto. Tako mi je upalo u oko nešto, nije suza ako na to misli. Igroj se sa nama, čali. Kume, on se šali sa tobom, bre čoveč. Ja šagu bacam. Šegu. Šegu. Ajde, ja prestajem sada, šutiram na vama sve, to ste. Požavca. Pipa, kačila, kačila, našao sam, našao sam, Bojku. Ja dva, imamo jedan. Kači. Vetar duna. Kače, ja sam čuo da kače. Ajde da vratimo, molim vas ljudi. Čale, koliko je preko otišlo. Evo ga var. Ovo je bio var. Kačila onda je samo okrznula, ali... Čulo se ili kad je u mrežu udarilo ili u preču. Evo, da nam dete ne bi plakalo, reći mu da brate, nije ima veze. Samo... Nemoj da plačeš kome, evo ti lopta. Neću da plačem. Nemoj da plačem. Neću da plačem. I... Ništa puno. Bravo. Ništa ćale. Borili ste se pošteno. Bravo. Bravo. Hvala. Bravo. Hvala. Hvala i vama. Subscribe-ajte se, odjavite klip, nije mi ni dočekao. Subscribeujte se, eto, za još izazova nekih u balonu, dobrih. Obavezno subscribe, zato što, kao što ste vidjeli kod Đote, ključit ćemo vas u sve ovo i moćete da osvojite pare, nagrade. Ma možete, telefon. Pa, ne bi me čudilo. Kapice one za gume. Sony, kola. Pišite ako hoćete Sony da osvojite, možemo svašta, i to. Svašta, pedalu za bicikl. Tako da mislim kapice dobro. Kapice za gume. Ljudi, hvala što ste nas gledali, vidimo se... Ne. Joj, joj. Nemoj bre, si normalan budalo jedno. Vidimo se u sljedećem klipu, pozdrav.